što se nedostataka tiče, šta bi rekao da ti je bio glavni nedostatak kad si došao u Ameriku tih prvih godina? Pa, znaš kako, mislim, u Americi je početi, opet, nešto sa zakašnjenjem u nekoj tržišnoj utakmici, da tako nazovem, sa zakašnjenjem od par godina, možda i malo više. Ja sam, zbog svih tih stvari, ja sam počeo fakultet 93. završio ga 2000. Što sam imao taj period od 4 godine, 96. 2000. kad sam se bavio mnogo nekim drugim stvarima. To je možda u nekoj toj akademskoj karijeri bio neki, eto, gubitak fokusa. S druge strane, jedno totalno nepoznavanje kako sistem funkcioniše. Ja sam sa aspekta kako u jednom modernom društvu na zapadu, a Amerika je možda onako najhomogenija, jer Evropa opet ima svoje specifičnosti od zemlje do zemlje, u Americi neke najprostije stvari, mislim, kako funkcioniše bankovni sistem, kredit rating, kako se započinje biznis, to su sve stvari koje sa 26 godina moraš da učiš, a to je nešto što, gledajući svoju decu, na primjer sad, oni imaju, jedan je 12, drugi je 7 godina, oni te sve stvari odrasli su sa tim i to je njima second nature. Nas su učili ovde da je marketing nešto zlo i loše, malte ne, ima Rambo Madeus onu pesmu jednu za Fap mašinu, kad Brka kaže, kao šta će nama manekenke na sajmu kamiona, kaže, mi smo ozbiljna firma, kao. To je neka analogija sa tim kako smo mi mislili. Ako proizvod je dobar, malte ne sramota da se marketingovaš. To se puno promenilo. Prilike kod mene taj prelaz na taj način razmišljanja trajao sigurno par godina. Tako da sam ja imao paljenje sa tih 30 možda, a ne sa tinejdžerskim 18 i 20.